Danas je ozbiljno hladno, ali smo spremni. Ja inače obožavam kad pada sneg. Doduše u Beogradu je lepo samo dok pada, svaki sljedeći dan je katastrofa. Ok, dobrodošli u novi video. Danas ćemo pričati o fenomenu cena inbox i kako da pratite koliko vam je ljudi pisalo u inbox zahvaljujući određenoj reklami. Znači, većina onih svih konverzija koje pratimo su dešavanja na web sajtu, ali kako da pratite uspešnost vaših kampanja na samom Facebooku i koliko je to poruka dovelo? Hajde da pogledamo. Ok, iako je cena inbox kao fenomen nešto čemu smo se poprilično podsmevali prethodnih godina, Facebook Messenger i poručivanje i prodaja preko Facebook Messengera postaje zaista ozbiljna stvar i za veće brendove, čak i za one koji imaju e-shop. Iako to i dalje nije za vlasnike e-komerce ili prodavnice ili bilo čega, nije idealan način, prosto ne može do te mere da se automatizuje. Ono što korisnici žele da komuniciraju i da dobiju dovoljnu količinu informacija kroz Facebook Messenger. Ne znam, nije tema ovog videa, ali da li ste primetili da je Facebook Messenger na vašoj stranici omogućio da ljudi mogu da vas zovu, da kao pozovu, da pritisnu dugme i da pričaju sa vama kroz Facebook Messenger. To je nešto što još uvek onako se provlači ispod radara, mislim da će biti jako važna stvar u budućnosti. Ok, da se vratimo na današnju temu. Znači, kako da pratimo koja reklama je dovela koliko poruka u inbox. Prvo, da bi to mogli da pratimo, mora reklama da ima u sebi ovaj call to action koji je send message. Bilo koji tip reklame koji pravimo može da ima ovaj dodatak. To će pomoći ljudima da kliknu i da onda pošalju direktno poruku u inbox. Kada dođete u vaš inbox, recimo, vidjet ćete ovdje sa desne strane nešto što se zove labels. Labels su oznake i svaku poruku koju dobijete od korisnika preko reklame, Facebook je označi, odnosno daje i taj jedinstven label. I to je ovaj jedinstven ID. Kada primjer radi kliknemo na taj label, ovdje će nam isfiltrirati sve korisnike koji su zapravo preko tog ID-a došli, preko te reklame došli do vas. Sad, ovaj ID nam ne znači puno, ali ako uzmemo i kopiramo ovaj broj, izvinjavam se, mislim odavde. Ajde, uspeo sam da ga kopiram za pripremu ovog videa, nešto mi sad ne da ga kopiram, ali to je ovaj broj 607. Odemo u Ads Manager. Kad uđemo u Ads Manager, ovdje idemo na Search. I sada, nećemo da tražimo po nazivu kampanje, već ćemo da tražimo po Ad ID-u. I ovdje pastujemo taj ID reklame. Znači, to je ovaj isti ID. I sve što treba da uradimo je da bocnemo Enter i pojavit će se prvo koja je to kampanja. Vidimo da je to bila kampanja za mog chatbota. Kada uđemo možemo vidimo od koje grupe oglasa. To je grupa oglasa gdje je bila promovisana raketica. I kad uđemo na tu grupu oglasa vidimo da je to zahvaljujući ovoj reklami. Tako da mogu da znam tačno ova osoba, u ovom slučaju Stefan, je kliknula na tu reklamu i poslala poruku. Ovo je jedini i najprecizniji način da pratite zapravo uspešnost vaših kampanja, koliko rezultuju u samom pisanju na vaš inbox. Nadam se da vam je bilo korisno i pitanje dana je koliko vam ljudi pišu u inbox i koliko zapravo Facebook Messenger preuzima ono što je nekad bio e-mail i primarni možda način komunikacije. Želim da čujem vas, a mi se vidimo ponovo u sljedećem videu. Pozdrav!